Ovo će, kažu, biti njegova godina. Početak godine označio je novim pesmama, paranoja i aterirama. Šta sve sprema za naredni period, to će nam otkriti Aca Lukas. Ali prvo da pogledamo spot za pesmu Aterira. Životopisna, životna pesma. Sarapi se početak mnogo dopao. Empirijska. Smo se poločili po sudovima, zato si i počeo tako pesmu, je li tako? Pa, verovatno, da. Ti si mlađi i mlađi, film se snima. Mlađi, imaš previše i pesama, i planova, i projekata. Evo, odakle ćemo da krenemo od ovih pesama sa kojima si počeo? Pa dobro, možda je ovo i dobro. Sad vidi, neću da licitiram. Pa da šta, ja sam to već govorio mesecima, pričam da to nije nikako film i serija o klasičnom mojom životu, jer ja nisam čovek, mislim, ja smatram da nisam taj o kome... Još uvek si živ, pa ti ne treba film u životu. Pa ne, to su filmovi, znaš se o kome se snimaju filmovi, tog tipa, Nikola Tesla, to ja nisam Nikola Tesla, nisam ništa izmislio i neću izmisliti ništa osim dobrog provoda i... Balkanski Elvis Presley, pa vrata ili... To je više nešto po motivima, eto tako. Ali to je zaista određeno fenomenalno i glumci su sjajni i Sovilj je to baš... Na tvoj rođendan. 3. novembar. Dva dana pre mog rođendana. Da, premijera je na moj rođendan, pa mi smo smislili, pošto ipak... Ja da čekamo da dođemo do njega. I to ćemo raditi i u drugim gradovima, ne samo u Beogradu. Šta je najinteresantnije u kafani na Balkanu? Biti komedija, ako će biti drama. Ima li uopšte to svoj žanr? Akcioni, horor, thriller. I sudovi toliko u posljednje vreme... I sada htjela da kažem, u početka pričamo o sudovima. Toliko vremena provodiš u sudu. Se bavi životinskim carstvom, ovim domaćim životinima, ali to nećemo sada. Tome, da. Dobro. Kažem da po familiju malo ćemo da ona jaja farbana. Sa Viktorijom, kako? Onda ću pošto uskustva da čistim telefon od ovih poslutih jaja, ovih sa slikama. Dobro. Pa evo, reci mi ti, koliko je ono kao farbana jaja? Jeste, zna da bude onako naporno. I onda kao, mene ubija ova tehnologija moderna. Jel da, ne znala ziš. Katastrofa. Aco, ja sam mislio da si ti negde to savladao, te telefone, ali to tebi služi sam. Kako nisam, zna da se javim, da prekine vezu. Ono što je potrebno. SMS, osnovni da pošalješ i čao. Da blokiram. Video tvoje biografije sam uskoro na redu. Ti bi mogao nekoliko delova, mislim. Pa vidi. Bar 10 delova biografije. Zavisi od prijema publike, mi imamo spremno. Mislim je ovaj, ko bi ja maler, znaš. Aha, kad to kažeš, onda sigurno se neće. Da se ovi neprijatelji obraduju ono što želimo ti puno sreće, uspeha za ove vaskršnje praznike, naravno, i u ovoj premijeri, na tom koncertu koji si najavio u Zagrebu. Novi singl, hoće li biti uskoro? E, da, pa ono što... O životinskog carstva, da vidim kako ti... A, dobro, do tom to će... Da vidim kako... Ali nećemo sad da kažemo, da vidim kako ti se krava zove. Pesma o životinskom carstvu je sjajno. Hvala vam mnogo. Prijatan dan, poštovani gledalci. Prijatan dan, gledamo za kraj još jedan spot. Da, lep vikend, lepo se provedite za Vaskrs.